Друге, давай, друге. Neće biti, da ne pogledam vladu. Možda i hoće. Možda i hoće. Dođenja, Ljero. Ne mogu da se mi ljušte da ovaj, ali imamo i drugih lepih vesti. Nije samo mlada, tako, ono što je lepo. Pa, verovatno ste čuli, mi ove godine imamo nekoliko jubilara, što sad na pamet. Pet, jel? Tačno, pet. Imamo za 35 godina Jacu, imamo za 30 godina... Vesnu Tanasić i Gagu. Ti je super! Nije se i za 20 godina... Draganu i Vesnu Gajić. Oni su se i pobrinuli ovako da mi ovdje se sad lepo provodimo. Nastavili su tradiciju našu došatku, u stvari u zadnjih godina, da oni pripreme ovo krosov pred novu godinu. E sad što opet ropa, ja ste? Za 10. Upravo je Saša, ima i za 10. Jest, dobroke svesta. I ona je dobila jubilarnu nagradu. A nije nas pozdravila. A nije nas pozdravila, nije ništa dobro. Evo više da radimo. Evo više da radimo. 10. Ovaj, to je stiče i jubilaraca. I da li možemo reći jedan subjubilarac? Sima, koji je ču penziju. Evo da Simu ispratimo kao što smo mi navikli do sad da pratimo one koji idu u penziju, pa tako neki prigodan poklončić. Prigodan poklončić za Simu, pa sad kad je penzioner možda prati vreme, tako da ne ide brzo mnogo i da ovako dugo dolazi ovdje kod nas. Daćemo. I u zdravlju, tako.
Hvala vam. Hvala vam. Hvala svima. To je to. Hoće biti za nas. Hoće biti. Da, Vesna, imaš i Vesna. Idemo redom, da. Imaš to. Ne, ne, ne. Izadni, izadni. Ne može, dragi. Gde ste vi? Ušu. I još jedno, i ovom prilikom, želim da se zahvalim svim profesorima srednje škole Koceljeva na divnih 16 godina koje smo proveli zajedno u našoj školi. Isto tako želim da pozdravim sve učenike koji su za to vrijeme prošli kroz našu srednju školu Koceljeva. Neka im se srećom i hvala još jednom za sve. Gracias.
je nova godina, ona je nova godina. Da, da, da. Zahvalim svim kolegama, profesorima srednje škole Koceljeva, na divnih 16 godina što smo proveli zajedno. Isto tako želim da pozdravim i sve učenike koji su u tom vremenu prošli kroz našu školu, da se još jednom zahvalim, sve ih pozdravim, srećno u radnoj 2017. i 18. školskoj godini.